što radite? Trenutno porubim nešto, ima malo sitnice koje ne radim gotovi proizvodi, malo nešto u tom pogledu. Ovo je vaša samostalna zanatska radnja, vi se bavite šivenjem. Da, završila i... školu tekstilnu, treći stepen. I u ovom naselju jedino je ovo vaša radnja koja se ovom delatnošću bavi. Ja sam volela. Volela sam taj zanat i završila školu i moja da bi ne kupio ovu prvu mašinu. To je prva mašina, prva tako? Prva mašina na koje se može i veze i sve. Volela sam taj zanat i moj otac je imao prethodno za moju majku kupio prvu mašinu, to je ova bagat, da. Jadranka koja nije na struju i s nju smo. Mi kao deca sedimo, prebemo iglu, ovo, no, moja majka drugu iglu i to je bilo u to vreme svako domaćinstvo da ima mašinu. Moj otac star, znaš, čuven čovjek i on sve što je naj, sve u svoju kuću da unese. Volim da radim kao što znaš, evo radala sam i u hladnjaču, koji bi se tu popeo na visinu, pogledaj gde sam čak, evo vidiš, visoko da čistimo, da brišemo. To su moje koleginici sa hladnjače. Ali ovo što je interesantno evo, u vašoj priči, to je da ste se vi školovali da se ovim poslom bavite. Da, imam i diplomu. A radili ste mnogo toga u životu. Radila sam ali ja. Ali ste na kraju ostvarili svoj san. Imate da. U svojoj kući i radionicu gde mnogo ljudi da dođe. Radila sam ja u 1. maju 33 godine. Pa sam radila u Mercatus godinu i pol. Nisu nam platili radni staž, nisu mi ni dali mesec i po dana platu. Šta će da tužiš, promene se ovi, kako se kažu... Rukovodstvo. Rukovodstvo se promeni, od toga nema ništa. Tako da sam radila malo i na javni radovi. Predala sam molbu za Tigar Tires. Istovremeno stiže mi za Tigar Tires. Stiže mi za javni radovi. Stiglo mi je za Turčinove, za šivenje. I Miljan mi kaže u biro rada, sestro, najbolja ti opcija da otvaraš. Rekao, meni je to i životna želja bila. Tako još je. Kao, volela sam da budem, nije u centar pažnje, nego sam volela da imam svoju radionicu. Imam najosnovnu, sve sam si sama, ovo kad sam radila u 1. maju, kupila sam si tu mašinu. Posle kad sam radila u Milan Tekst tamo, kupila sam taj overluk, mada on nije mnogo ispravan, tako da treba majstor da dođe, traži mi mnogo pare da ga popravi, meni se na kraj ne isplati, ja ću da dajem još 50 evra i novče da kupim. Rekao ste da ste se za iglu i konac za šivenje zainteresovali od malena. Tako je. Od koga ste naučili da šijete? Eto da ušijete neki komad garderobe. Od majke. Majka je bila, ona je šila na mašinu. Evo to je ta, ja je čuvam. I kad nema struje, meni je ona bitna, znaš. Mogu da završim posao.